Nova epizoda kombine kreće sad. Može. Pozdrav svima, moje ime je Miloš Prelević, ja živim i putujem u mom kamperu koji zovem Kombina. Sada kada sam bio na biking, Beohiking Festu, jako puno vas me pitalo u vezi kampera kako mi šta funkcioniše. Pa hajde da krenemo onda od početka. I naravno imam gore dva solarna panela po 300 W i to mi je sasvim dovoljno da mi generiše dovoljno struje. Tu struju stavljam ovdje u ove akumulatore, 2 puta 200 amper sati, ali ono što je tu sada interesantno jeste što vama će ovo biti previše, pošto i meni možda ovo čak u ovom momentu previše. Što se tiče struje, ono što je bitno napomenuti jeste da je kod mene ceo sistem na 12 V i tu postoji jedan inverter koji pretvara struju na 220 V. Dosta ljudi razmišlja da ceo sistem odmah stavi na 220 V, s tim da će vam verovatno akumulatori biti na 12 V, to znači da u pretvaranju struje na 12 na 220 V vi ćete gubiti od 10 do 15% struje, što je jel te puno. Tako da možda najbolji sistem jeste baš to da stavite sve da bude na 12, eventualno 24 V, što sam isto video da ljudi rade. E sada, što se tiče kuhinje, imamo ovdje neku standardni špored koji je na gasni špored i imam ovdje slavinu koja ima pumpu koja je isto na 12 V. Pumpa sama po sebi detektuje kada izgubi pritisak i počne da radi. Možete je sad možda i čuti. Pumpa mi se nalazi ovdje, s tim da možda nisam baš napravio najbolju poziciju za tu pumpu. Ukoliko mi se pumpa pokvari, to će malo biti problem da je rešavam, tako da što se toga tiče možda je bolja pozicija, možda da razmislite o malo bolje poziciji pumpe. Isto mi se ovdje nalazi i grejanje. Grejanje je takozvani Webasto. Svi to kažu Webasto. To je najobičniji dizel grejač koji možete da kupite na AliExpressu, ko zna Temu, šta li već, nemam ja više pojma, Amazon, eBay. Ima ga i kreće se od 100 do 200 evra, zavisnosti gdje ga kupujete. Grejač radi na dizel i na struju. Njemu je potrebno malo više struje da se pokrene. Tako da ukoliko vi imate slučajno neki problem da pokrenete tu struju, još jedna od opcija jeste da imate i tu postoji jedna mala sklopka koja može da vam puni kombi dok vi vozite. Dakle, povežete vaša dva akumulatora, prednji akumulator od kombija i vaše akumulatore kamperske sa tim uređajem. Taj uređaj detektuje kada padne napon na vašim akumulatorima, a digne se napon na vožnji kombija. Dakle, dok vozite kombi, on detektuje da vam je standardno punjenje 14,4 V, ako se ne varam, i onda vam se i nazad akumulatori pune. Tako da, što se tiče tog Webasta, odnosno dizel grejača, zašto vam to pričam? Nekada je potrebno da imate malo više struje da bi on mogao da se pokrene, tako da možda biste nekad morali da upalite kombi kako bi pokrenuli to grejanje. To se tiče frižidera, frižider mi se nalazi ovdje. On je običan frižider na 12 V. Ono što sam video da ljudi često rade jeste da imaju frižidere, uzimaju frižidere na 220 V i prebacuju ih na 12 V. Šta oni tu rade jeste bukvalno samo promjene kompresora na frižideru koji funkcioniše na 12 V i ti frižidere često imaju zamrzivače, zato je to i dobra opcija. Moj frižider nema zamrzivač, a leti mi se često prijede sladoled, a negdje sam u prirodi i nemam taj sladoled. Što se tiče vode, vodu čuvam u ovom kanisteru plavom. Tu mi stane 70 litara vode, a u ovoj crveni mi ide prljava voda. E sada, pre nego što odemo nazad... To su dve stvari povezane. Često me ljudi pitaju o tušu, o toaletu. Ja pre nego što sam planirao uopšte da živim u kamperu, ja sam već završio kamper. Tako da nekako kamper sam planirao da imam samo za letovanje. Ipak na kraju živim u njemu i što se tiče toaleta, WC-a, ovo sam čudo kupio na Temu. I bukvalno ga ovako samo rastavite.
I tu vam i WC šolja, stavite kesu ili nešto, nije baš neki naj, kako se kaže dignified? Dostojanstven. Nije baš neki dostojanstven ovaj način obavljanja te radnje, ali druga opcija jeste i priroda. U tom slučaju obavezno ponesite ažov, obavezno to zakopajte da se ne vidi kako ne bi, jel te, drugi kamperi imali problema i trudite se, jel te, da to baš i ne radite. Ajmo sad nazad da vidimo šta imam nazad i kako sve nazad funkcioniše. Nemoj to, aj ponov. Da vidimo šta imam nazad. Ajmo sad da vidimo kako funkcioniše tuš na mom kombiju. To su mi dosta često pitali na ovom festivalu, pa hajde vidimo. Tuš je isto gasni i funkcioniše isto kao i ova slavina na osnovu pritiska, pumpa detektuje da je pad pritiska i jel te gura. Gura vodu do ovog gasnog bojlera koji je povezan na gas i on jel te vam, kako se zove, greje vodu. Potrebno je 5 do 10 sekundi da se zagreje voda, tako da malo se na, nekad vam malo bude i hladno. Što se tiče privatnosti, i to je tu, ovo okačim između vrata, naravno cijelom dužinom, i mogu lijepo da se tuširam, jel te, da me niko ne vidi. E sad, jedna bitna stvar koju bi morao napomenuti jeste taj gas, boca koju vi vozite stalno sa sobom. Šta je bitno? Bitno je da napravite kutiju kao recimo ova ovdje, da je skroz odvojite vazdušnim putem, dakle da ne može gas da izađe iz te kutije. Zašto? Može da vas uguši, tako da vi ukoliko spavate i ukoliko vam puno gasa ulazi u kombi, pupu daleko bilo, možete, jel te, da se ugušite. Šta je bitno da uradite? Kada vi napravite tu kutiju, bitno je da na dnu napravite jednu rupu koja, ukoliko dođe do curenja tog gasa, taj gas će da izlazi napolje. Ono što bi vam preporučio da uradite jeste da stavite i neku mrežicu kako vam bube slučajno ne bi ulazile u kombi, tako da gas može da izlazi, a bube ne mogu da uđu. Ovo pada nešto napuno, sam propustio. I to je to u principu, kao što vidite, tako otprilike funkcioniše moj kombi. Ako imate neka pitanja, slobodno pišite u komentarima, trudim se svima da odgovorim. I kada vi završite vaš kombi ili kupite vaš kombi, sa svim tim stvarima moći ćete bez problema da uživate u ovoj prirodi. Ja se trenutno nalazim u Beloj crkvi, na ovom jezeru pored reke Nere, jednostavno je predivno. I sada vam kažem, ljudi, hvala vam puno što ste gledali i vidimo se u narednoj epizodi. Pozdrav! Ukoliko želite da podržite emisije Kombine, postoji nekoliko načina. Jedan i najbolji način jeste preko Patreona. To su mjesečne donacije pomoću kojih ova emisija postaje bolja i kvalitetnija. Također, ove emisije imate dole u opisu videa kako možete još podržati, dakle preko žiro računa, preko PayPala i preko YouTube-a sa onim giftovima.